Ovako, jutro sam kod komšije našla 2 drveta belih trešanja. Nabrala sam ovu jednu punu. Bila je siva pleh isto pun. I bila je još jedna narandžasta velika posuda isto puna trešanja, samo što sam ja onu sivu posudu podelila na 3 dela i ostalo je još narandžasta i ovo ovde posuda. Samo što sam ja uzela i tu narandžastu posudu, pojeli smo jutros. Imali smo tu neke goste pa smo jeli trešnje, pili kafu i tako. I ostala je još ona tamo posuda trešanja, tako da izvolite pa navratite.